Balet je umetnost koja oplemenjuje kroz pokret i muziku. Bavljenjem baletom od ranog uzrasta stiče se upornost, razvija koncentracija i poboljšava psihofizički razvoj. Studio Baletino u Zemunu postoji već 30 godina i bavi se klasičnim i modernim baletom za decu od 3 do 18 godina. Osnivač studije je Branka Popović, koja je svoje baletsko znanje i iskustvo stekla u baletskoj školi, a potom igrajući u pozorištu. Nedavno je dobila i nagradu za zaslužnog građanina grada Zemuna iz oblasti pedagogije. Osnova jeste klasičan balet, znači pozicije ruku i nogu su klasične pozicije, ali ne može da se kaže ni klasičan ni modern balet, jer dva puta nedeljno nije dovoljno da bi se dece bavilo klasičnim baletom. Znači to je nešto mešano. Inače se rade vežbice na klasičnu klavirsku muziku, a drugi deo časa se rade koreografije na dečje pesme. U studiju, kroz koji godišnje prođe oko 200 dece, Branka drži časove zajedno sa ćerkom Unom. Pa ja sam jako kasno počela da se bavim baletom i počela sam ovde u studiju da radim kao ispomoć za vreme studija i deca su me, moram da kažem, i kupila, pošto su takva kakva jesu, iskrena i otvorena. I onda sam rešila da nastavim i školovanje u tom pravcu, pa sam upisala Institut za umetničku igru. Svaka grupa ima svoju boju kostima, u zavisnosti toga koliko dugo ide na balet i koliko godina ima. Oko 15 nas ima u grupi. Nastup na pravoj sceni je suštinski deo baleta, pa polaznice studija imaju javne časove pred roditeljima, nastupe pred publikom u velikim salama, kao i gostovanja na televiziji. Pa imaju svake godine javne nastupe, imamo humanitarne akcije, imamo u domu penzionera, na proleće obično učestvujemo. Sad imamo za novu godinu 11. decembra u Sava centru humanitarni koncert, u junu mesecu imamo u Madalijanu godišnji koncert, tako da imamo dosta nastupa u toku godine. Pa jako je važno da se oni oslobađaju, prosto postaju sigurni u sebe. Sam balet je govor tela, znači oni na taj način pričaju, govore, imaju sinhronizaciju pokreta, balet je uopšte dobar za pokret, za organizam. Baletino je jedinstvena školica u kojoj se deca pripremaju za upis u baletsku školu Lujo Davičo. Ovo jeste rekreativno, s obzirom da je dva puta nedeljno, ali studija svake godine ode u baletsku školu bar njih troje četvoro. Pre dve godine nam je otišlo čak šestoro dece, što je u stvari jako dobro za njih. Nekada su njihove mame bile deo baletina, a sada nove generacije devojčica uče prve baletske korake u prostorijama ovog studija. Ja sam kao devojčica dolazila ovde kad je Branka na prvoj Brankinoj lokaciji u školu baleta kao devojčica, ja i moje sestre. A pošto sada imam dve ćerke i sina, obe ćerke dolaze ovde u baletino već koliko, pet punih godina. Sad imamo jednog malog početnika, tako da eto, ako se sabira, onda šest. Pa ja mislim da je to jako zanimljivo za svaku devojčicu da stane na binu, da oseti scenu, da se oslobodi treme, tako da mislim da je to onako nešto, znaš, da radiš važno. Vole balet, tako da uživaju da dođu, raduju se svakom času, tako da po ceo dan kod kuće vežbaju po korake, pa stari snimci, pa puštanje, pa gledanje, tako da je to jedna opšta igra, celodnevna. Studio Baletino nalazi se u Karađorđevoj ulici, broj 5 u Zemunu, a detaljne informacije pogledajte na sajtu www.baletino.org.